Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na ovu konferenciju za medije Srpskog pokreta Dveri. Pre svega da izrazim svoje veliko zadovoljstvo što sam danas ovde u poseti istočnoj Srbiji. Jutros pre podne bili smo u Knjaževcu, danas evo ovde sada u Zaječaru, u razgovoru sa našim saborcima i prijateljima iz Zaječara, Boljevca, Bora, a onda ćemo svi zajedno da idemo ka Kladovu, gde večera se organizuje prvi protest, jedan od 5 miliona, na koji sam pozvan i da govorim. Ono što je velika i dobra vest, da će Kladovo biti negde 90. grad, odnosno opština u Srbiji u kojoj se organizuje protest jedan od 5 miliona, i to govori koliko je duh pobune zauzeo praktično prostore čitave Srbije. Nikada, ni 96. ni 97. ni 2000. u borbi protiv režima Slobodana Miloševića nije ovoliko gradova protestovalo protiv vlasti kao što u ovom trenutku protestuje protiv režima Aleksandra Vučića. Posebno mi je važno što sam danas ovde u Zaječaru, zato što je ovaj grad simbol političke prevare i lažne opozicije, odnosno jednog političkog preletača kakav je Boško Ničić, koji je u svoje vreme se predstavljao kao opozicija, dobio veliku podršku građana upravo zbog toga, a zatim posle izbora preleteo na stranu aktuelne vlasti Aleksandra Vučića i pogazio sve ono što je govorio pre izbora. Dakle, svi mi, mladi ljudi, nova generacija političara u Srbiji, borimo se protiv takvih političkih preletača koji su upropastili ovaj narod i državu u prethodnom periodu. Mnogo je takve lažne opozicije, ja vam to govorim i kao svedok, kao narodni poslanik iz Narodne skupštine Republike Srbije i danas u našem parlamentu, jedan Vojislav Šešelj, Čedomir Jovanović ili Nenad Čanak, nisu nikakva opozicija, već produžena ruka vlasti Srpske napredne stranke. Ali ima jedna dobra vest, ima jedno svetlo na kraju ovog Vučićevog tunela, a to je ujedinjavanje prave opozicije koje se desilo u poslednjih nekoliko meseci. Od formiranja Saveza za Srbiju u septembru mesecu prošle godine, preko ujedinjenja kompletne opozicije u onim zajedničkim zahtevima za fer i poštene izbore, do protesta koji se odvijaju pod imenom 1 od 5 miliona u više od 90 gradova i opština Srbije, svi smo danas zajedno. I to ne samo opozicione stranke, već i grupe građana, sindikati, javne ličnosti, studenti, svi smo kao jedan u borbi da ova vlast ode. I mislim da posle 3 meseca protesta koji traju širom Srbije je došlo vreme da ispostavimo one krajnje zahteve, s obzirom da vlast ne želi da nas čuje, ne želi da izrazi u susret našim zahtjevima, ne želi čak uopšte ni da razgovara sa opozicijom. Vreme je da postavimo jasne zahteve, da tražimo smenu Aleksandra Vučića, smenu Ane Brnabić, smenu Maje Gojković i da damo jedan rok da ukoliko do tog roka oni ne budu podneli ostavke, mi svi dolazimo u Beograd, staje čitava Srbija i seli se za Beograd dok oni ne budu pali sa vlasti. Mi tražimo samo jedno, fer i poštene izbore i minimum 6 do 9 meseci pre tih fer i poštenih izbora za slobodne medije na kojima bi konačno posle 7 godina mogla da se čuje i opozicija i drugačije mišljenje. I Aleksandar Vučić u ovom trenutku ima jedan veoma jednostavan izbor, ili će omogućiti fer i poštene izbore i pre toga 6 do 9 meseci slobodnih medija, ili će pasti sa vlasti nakon naših demonstracija, građanske neposlušnosti, blokada i kompletne pobune čitavog naroda u Srbiji. Ono što je još moja dužnost da kažem ovde u Zaječaru jeste da smo evo i ovde nedavno imali slučaj da je uhapšen nadležni za javne nabavke u gradskoj upravi, što govori očito da ima nešto trulo u gradskoj upravi grada Zaječara. I nešto što mislim da je posebno alarmantno, a to je informacija koja je do mene došla, da je najmanje 3 ljudi koji su zaposleni u gradskoj upravi, a učestvovali su na demonstracijama 1 od 5 miliona ovde u Zaječaru, prebačeni na neka druga niža radna mesta i na neki način šikanirani, progonjeni zbog toga. To sve govori sa kakvim režimom mi imamo posla. Sa režimom koji ne trpi drugačije mišljenje, sa režimom koji jednostavno misli da treba da postoje samo oni i niko drugi. I to je razlog zbog čega smo svi mi na ulicama poslednjih meseci. Ova vlast nije normalna. Ova vlast je jednostavno uništila sve do čega se dotakla. Rasprodala naša prirodna i prirodne bogatstva, smanjila plate, penzije i subvencije poljoprivrednicima, povećala poreze, takse, akcize na gorivo,
i sve ono što u ovom trenutku, dakle, uništava život običnog čoveka. Mi smo probali sve kroz institucije. Više ne funkcioniše ni Ustavni sud Srbije, ne funkcioniše Narodna skupština, policija i tužilaštvo i sudovi ne rade svoj posao. Mi smo prisiljeni da izađemo na ulice i da se van institucionalnim metodama borbe suprotstavimo ovoj vlasti. I mi moramo tim putem do kraja. I zato je veoma važno da ostanemo jedinstveni, da i vi ovde u Zaječaru ostanete jedinstveni u zajedničkim protestima protiv ove vlasti i da se postepeno pripremamo da krenemo za Beograd. I to je moja poruka danas iz Zaječara. Uskoro se svi vidimo, čitava Srbija staje i svi idemo za Beograd, jer očito režim drugačije neće da nas čuje. Juče je Srpski pokret Dveri proslavio 20 godina postojanja i rada. Simbolično danas na 16-godišnjicu smrti Zorana Đinđića govorite u Kladovu. Kakva je to budućnost u koju Srpski pokret Dveri veruje, a kakva je budućnost koju propagira Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić? Ono što je veoma važno za nas jeste da posle 20 godina postojanja i rada Dveri možemo da kažemo da je nacionalna ideja za koju se mi zalažemo uspela da opstane i da se obnovi posle mnogo godina i decenija potiranja pod jugoslovenstvom i komunizmom. Dakle, vrednosti tradicije, naše nacionalne kulture i istorije, srpskog jezika i pisma, poštovanja tradicionalnih i porodičnih vrednosti, naše vere, jeste nešto na čemu je bazirana politika Dveri i to je sada dobilo svoje mesto na srpskoj političkoj sceni i to je ono što smo mi uspeli za ovih 20 godina. Mi smo moderni konzervativci, mi smo socijalne i ekonomske patriote, hrišćanske demokrate i, rekao bih, svetosavski rodoljubi. I srpskoj političkoj sceni je nedostajala jedna takva politička opcija i sa Dverima mi smo popunili tu prazninu. Ono što je druga važna stvar, mi smo otvorili jednu novu kulturu dijaloga između različitih političkih opcija koje ne moraju o svemu da se slažu, ali mogu normalno da komuniciraju i dogovaraju se oko stvari koje su od opšteg interesa i to smo kroz Savez za Srbiju i dokazali. I ono što je sada neka budućnost na kojoj mi radimo i za koju mi verujemo jeste da neće biti moguće da dođe do političkih promjena i formiranje buduće vlade bez određenih ideja na kojima su Dveri zasnovane. A to su pre svega porodična politika i borba protiv bele kuge, to je zatim domaći ekonomski interes, odnosno državna podrška domaćoj privredi i poljoprivredi i tu su još neke ideje koje mislim da više niko neće moći da zaustavi u Srbiji, kao što je donošenje zakona o ispitivanju porekla imovine svih političara, kao što je vraćanje služenja redovnog vojnog roka, kao što je uspostavljanje domaće državne razvojne investicione banke koja bi podržavala domaće preduzetnike. Sve su to ideje Dveri koje su izdržale test vremena i koje uskoro postaju ovde nezamenljive. I u tom smislu vidimo i u Evropi da se dešava jedan talas da upravo tradicionalističke političke stranke pobeđuju na izborima, dolaze na vlast, kao što je to slučaj u jednoj Italiji, Austriji, Mađarskoj, što nam govori da vreme Dveri tek dolazi i da će budućnost srpske politike u mnogo čemu zavisiti i od ovih ideja koje mi danas zastupamo. Tako da ta budućnost u koju treba da verujemo svakako nije budućnost kojom nas vodi Aleksandar Vučić, jer je to budućnost u kojoj ćemo svi raditi kao jeftina radna snaga kod stranog gazde, a naša deca će u najvećem broju da napuste ovu državu i da odu u inostranstvo. To je mračni scenarij o budućnosti ovoga naroda i zato smo svi na ulicama da to sprečimo. Budućnost, prava budućnost Srbije treba da bude upravo ova, da ostanemo u našoj zemlji, da ovde živimo dostojanstveno od svoga rada, da se ovde podržava sve što je domaće, a posebno domaća privreda i poljoprivreda, da se ovde izborimo protiv bele kuge i da ovde poštujemo naše tradicionalne porodične vrednosti i sve ono što je neka vrednost srpskog naroda i naše istorije. I potpuno sam uveren da je to ona istinska i prava budućnost Srbije. I samo još kratko, dobili ste poziv danas da se javite u policijsku stanicu u Guči zbog prikupljanja obaveštenja o krivičnom delu protiv izbornih prava. Šta to tačno znači i na koji način prosto građane možemo animirati da u većem broju izlaze na izbore sutra kad ti izbori možda budu raspisani i da prosto to svoje pravo i ostvare? Jedni mali lokalni izbori u opštini Lučani bili su, rekao bih, prelomna tačka da svakome ko je do tada sumnjao dokažemo kako izgledaju izbori u savremenoj Srbiji. Kako izgleda kupovina glasova, pritisci, ucene, maltretiranje građana, kako izgleda kada 200 aktivista Srpske napredne stranke dva meseca živi u vašoj sredini i po pet puta uđe u svaku od naših kuća da bi nas naterali da glasamo za Srpsku naprednu stranku. Dakle,
i sve ono što smo snimili na sam izborni dan, kada smo ih uhvatili sa duplim biračkim spiskovima, kada smo pokazali da njihovi batinaši sa džipovima bez saobraćajnih oznaka krstare Dragačevom, jednostavno tek se tada na neki način Srbija šokirala da sve ono što su ljudi čuli da se dešava, mogli su da vide kroz te naše snimke i kroz taj dokazni materijal koji smo prikupili u takozvanoj beloj knjizi izbornih neregularnosti i krađe na opštini Lučani. Od tog trenutka mislim da smo svi u opoziciji doneli tu odluku da više nikada nećemo izaći na Vučićeve izbore dok ti izbori ne budu fer i pošteni. I to je posle toga ušlo u predlog sporazuma sa narodom, koji je danas neka vrsta političke vizije svih protesta u Srbiji, i mi od toga nećemo odstupati. Dok izbori ne budu fer i pošteni, dok ne budemo imali minimum 6 do 9 meseci slobodnih medija, mi na te izbore nećemo izlaziti. A jednoga dana kada omogućimo te uslove, onda ćemo naravno morati da se ozbiljno organizujemo da i sačuvamo te izborne rezultate kvalitetnim članovima biračkih odbora, takozvanim čuvarima kutija, koji treba da obezbede da ne bude izborne krađe u samom izbornom danu. Sve to sada je jedan veliki posao opozicije i velika je stvar da smo oko toga svi ujedinjeni i da nema odstupanja. Sada više nema nazad, nema povlačenja, nema kompromisa sa ovom vlašću. Prosto oni su potrošili sve kredite, oni su imali sve šanse da budu normalni, da izađu u susret opoziciji, da razumeju i drugačije mišljenje, da omoguće osnovna demokratska prava kao što je sloboda medija, sloboda izbora. Oni to ne žele, onda nama ne preostaje ništa nego da kroz demonstracije i građansku neposlušnost izborimo za naša osnovna prava koja nam sleduju u svakoj normalnoj demokratiji. Tako da u tom smislu ovo je sada jedan trenutak u kome se vlast ozbiljno uznemirila, počela da pravi greške, mora da počne da smenjuje svoje najkompromitovanije ljude. Vi ste vidjeli da smo mi dali jasan rok da ako sutra do 15 časova ne podnesu ostavke Dragoljub Simonović i Milutin Jelić, zvani Jutka, predsjednici opština Grocka i Brus, da ćemo praviti posebne demonstracije ispred zgrada tih opština. Ovaj poziv u policijsku stanicu Guča još uvijek nisam uspio da rastumačim o čemu se radi, da li mene zovu kao svedoka naprednjačkih lopovluka na izborima u Guči, gde ću veoma rado da pristanem da svedočim i već smo objavili čitavu belu knjigu koja o tome govori, ili me eventualno Dijana Hrkalović zove da se vidimo i ispričamo, pošto nismo završili onaj razgovor koji smo započeli onda na izborni dan, verovatno mene optužujući da sam ja nešto kršio izborna prava dok sam ih sprečavao da kradu na izborima. Dakle, suština toga dana da se policija po prvi put umešala u izborni proces jeste u tome što smo mi njih uhvatili u krađi na nekoliko biračkih mesta, i da bi to oni sakrili, umjesto da uhapse one koji kradu, oni su hapsili nas kao aktiviste koje smo njih sprečavali u krađi. Sada mi ostaje samo da vidim i da se uverim šta je u pitanju, da li ja treba da idem kao svedok izbornih krađa Srpske napredne stranke, ili će eventualno, kako to obično biva u Srbiji u posljednje vreme, upravo suprotno biti i nas optužiti za nešto što zapravo oni rade sve vreme. To vam je kao da smo mi nasilnici nad ženama, a zapravo sve vreme su oni nasilnici nad ženama, kao što je slučaj jednog Jutke u Brusu. Dakle, prosto ono što su zapravo oni projektuju na svoje političke protivnike i kroz besomučnu propagandu na svim medijima koje kontrolišu mogu nama da kažu bilo šta. Mogu da lažu 24 sata, ali mislim da su se ljudi oslobodili straha, da su izašli na ulice, da je krenula jedna velika pobuna i da to više niko ne može da zaustavi. Džaba Vučiću su i ovi kontramitinzi koje pravi svaki dan po Srbiji, džaba mu dakle sva medijska tortura i medijski mrak. Mislim da je počelo oslobođenje Srbije od ove kriminalne i lopovske vlasti.